Eba je nam ovakve predstave, eto, je li tako? Je, po dobrom tekstu, sa dobrom muzikom, sa izvanrednom glumicom, sa odličnim rediteljem, sa ljudima koji se ujedine da nešto urade i to će tako biti. Ako možemo nas dve, a zajedno imamo 200 godina, onda to, ti imaš 25, ja imam 175. To tek treba da se dokaže. Klinci znači mogu i više. Prema tome, jedino je važno da ovde čovek bude željan da odbrani svoj jezik, svoj identitet i kulturni i lični, svoje dostojanstvo da sačuva. Sačuvat ćemo polako, polako. Moraće, ne mogu da sruše živu stvar, ne mogu da sruše živo pozorište. Nećemo da kukamo na ovako svečani dan, na ovakvu lepotu koju smo mi doživeli gledajući ono ogromno gledalište, da sad kukamo. Pa jeste čuli onu glavnu rečenicu u komadu? Godine ne možemo da zaustavimo, ali ne mogu ni one nas. Ne može ništa da eto, zaustavi. Prema znate, tome, kad napred ima samo dobru ideju, kad zna šta hoće, a naročito kad zna šta neće, mora saznati i kako. Znači, to je samo pitanje lične odluke. Budemo li pristajali na to da smo manji od makova zrna, mi ćemo to i biti. Međutim, kad pogledamo u nebesa, ako možemo stvarno nas dve, onda ovi klinci moraju još žešće. Ovo pozorište nudi katarzu. Katarza je fantastična, zašto bismo svi bili u nekakvoj svakodnevici našoj, dosadnoj, kakva god da je, dosadnoj, ne. Izađemo u pozorište, pročitamo dobru knjigu, čujemo muziku, uostalom pevamo. Pevamo, za to nam nisu potrebni novci. Otvorite oči, verujte u nas, u pametnoj reči potražite spas. Tako je. Hvala vam najviše. Ajde, prijatno.